Ovo je prva epizoda moje video rubrike, video kolumne zapravo na sajtu Informer. Nadam se da ćemo se dugo družiti. Vi znate da ja uvek imam nešto interesantno da kažem. Trudit ću se da u ovoj rubrici budem drugačija, da pored komentarisanja onoga što se nalazi u novinama i što negde po mom mišljenju obeležilo nedelju iza nas ili dane iza nas, saznam i neke nove informacije koje možda ne mogu da kažem na nacionalnoj televiziji, ali mogu da kažem ovako u sredstvima javnog informisanja u ovoj kolumni, jer ovo više doživljam kao neki intiman odnos između mene i mojih gledalaca, kao i mojih čitalaca, s obzirom da ja pišem i citate i da pišem postove i tekstove na Instagramu i svi to jako dobro pratite. Moj Instagram trenutno, Jeremić Jovana, broji 130.000 pravih pratilaca i hvala vam na tome. I svakog dana se umnožavamo sve više i više. E sad, ono što je meni obeležilo nedelju iza nas, kao i svakom normalnom Srbinu, jeste situacija sa Novakom Đokovićem. Ja vidim da je to i danas na svim naslovnim stranama. Neko moje viđenje cele te situacije jeste da je Australija kao zemlja se osramotila dosta i nosit će taj večni krst da je jednog tenisera stavila faktički u zatvor, stavila u neki migrantsku ćeliju, kao da je on neki delikvent, kao da je hteo da prelazi preko granice, a on je došao samo da igra tenis. I mislim da ceo svet treba da se zapita gde mi idemo ako se ovo desilo jednom Novaku Đokoviću, koji je samo ambasador belog sporta, koji je ambasador dobre volje, zdravog načina života i svega što je samo pozitivno i lepo i belo u krajnjoj liniji. Danas ovde u Kruševcu dajemo najveću podršku Novaku Đokoviću, našem najboljem reketu sveta, znači najboljem prvaku sveta, znači da u Australiji, znači da i apelujemo na vlasti u Australiji, znači da to su engleske kolonije, znači oni su sustremljeni na njega zbog Rio Tinta i zbog nekih gluposti. Pustite Novaka odmah i sada, znači normalno neka se takmiči na Openu, ne znam koji više Open, znači prvi reket sveta, naš Novak. Novak je najjači, naravno, volimo te svi iz Srbije, Novak. Svi te volimo, Bida Don Krustica, naravno, pobedit ćeš, naravno, Novak, naravno. Kad se kaže Novak Đoković, meni je prva asocijacija Bela Golubica. Ona znači slobodu, ona znači čistoću, ona znači vernost, ona znači lojalnost, ona znači dobro. To je pobeda dobrog nad zlim. Novak Đoković, prva asocijacija mi je Bela Golubica, možda zato što je i to beli sport, pa ima neke veze, a i Bela Golubica je simbol duha. Kao i to da on ima tu jednu energiju, neki veruju, neki ne veruju, neki kažu da je to teorija zavere, da je reinkarnacija Nikole Tesla, ali fakat je da oni dosta fizički, dosta liče. I kad sve to spojite, ja mislim da je Novak Đoković ne uništio i on će to pokazati. Ja mu od srca želim da on izađe na teren i da u najtežem momentu, kada ga najviše usporavaju, kada mu na tako jedan bezobrazan, podli i onako ispod pojasa način guraju klipove u točkove, izađe i svojom snagom, snagom duha, snagom volje i snagom igre pobedi i kaže, vidite, ja sam broj jedan i ne možete mi ništa, jer nismo svi isti. I nikada nećemo da budemo svi isti, jer prosto Bog nam nije dao iste kvalifikacije. On će to uspeti. Ja sam sigurna da će ova, da kažem, prečka koju su mu radili, njemu samo biti trenutno odmaralište za buduće pobede i da će mu biti jedna odskočna daska, još veći inat da ih sve pobedi na takmičenju, na turniru, gde on zaista, ukoliko pobedi na Australian Openu, ja mislim da oni moraju da promene naziv terena, odnosno naziv mesta gde se igra taj tenis, jer je Novak neko ko je najviše titula Australian Opena osvojio. Ja želim Novaku samo najbolje, uvijek ću mu slati pozitivnu energiju i branit ću ga, a još mi je čudnije. Ajde, što ovi Australijanci to hoće. Gde negde, kažem vam, na prvo mesto mislim da je to želje da se on skine sa trona, jer kako jedan, za Boga, Srbin iz tako, da kažem, male zemlje, zemlje koja nije tako mala, jel?
mala jeste, ali sitna je, ali je dinamitna, što je Vučić i pokazao svojim diplomatskim vezama kako je, koliko je se borio i burgijao da Novak olakša poziciju gde se nalaze i da ga ovo puste. Jer ovo nije samo pobeda advokata, ovo je pobeda i države, naših diplomatskih kanala. Dakle, hajde da budemo potpuno iskreni do kraja. Druga stvar, što ja mislim da je australijski premijer, pošto je on mnogo skandalozan čovek, pričalo se da je on silovao neku devojku i jedan postupak se i dalje vodi protiv njega, da je on pokušao preko Novaka Đokovića da prikupi svoje poene za buduće izbore, jer premijer Australije je čovek koji je apsolutno globalista. To je drugi razlog zašto su pucali u Novaka, naravno, ali su ga omašili, odnosno ima Novak pancira, to se zove duh. To je ta bela golubica o kojoj pričam, to je taj light motiv kako ja Novaka Đokovića doživljavam. Ali ono što je meni poražavajuće za naše društvo, nije to što će sad Australija ili taj premijer tako da odradi, što ćute. Znate, mene boli ćutanje ostalih tenisera. Ima jedna mnogo dobra rečenica koju sam ja citirala često kada su me ljudi povređivali. Nije me bolela vika i žagor mojih neprijatelja. Bolelo me ćutanje mojih prijatelja. Ćutanje mojih prijatelja kada je trebalo glasno da govore o moju korist, jer bar me oni poznaju. Eto, ista situacija sa Novakom Đokovićem i ovim ostalim teniserima. Šta me nervira? Ovo. Pa je li ovo normalno? Je li ovo normalno da jedan Srbin radi Srbinu ovo? Da jednog najboljeg čoveka u svom poslu, ne postoji bolji, svet ga je priznao. Halo, svet ga je priznao da ga napadaju ovi iz opozicije. A stvarno nema smisla. Vidite, ja nisam neko ko je politički obojen. Iako će oni da kažu, evo, ona je, ne znam, Vučićeva, ona je Dačićeva, ona je na strani režima, koalicije. Nije istina. Ja sam samo na strani istine i pravde. I uvek kad nešto ne bude valjalo, ja ću biti prva koja će u ovoj kolumni da kritikujem. Ja, to je bio i uslov kad sam razgovarala sa Draganom. Ali ovo s Vučićevićem. Ali ovo što stvarno Dragan Đilas sada radi i njegovi pajtosi, stvarno nema smisla. Mislim, iskreno, ne može jedan Marko Vidojković, uz dužno poštovanje njemu, koji u životu nije uhvatio lopticu, nije potrčao, nije se zadihao na onoj traci u teretani, a kamoli na terenu. Dakle, ja sam sportista, ja smem to da govorim. To sam ozbiljan sportista od 13. godine. Ne može on da komentariše reket broj 1. I daj više da se dozovemo pameti, da znači znamo gde nam je mesto. Novaka ne treba ovo da poljulja, treba da zna da njega cijela Srbija voli i da mu svi šaljemo pozitivnu energiju. Ali ovaj ceo slučaj bih ja posmatrala iz više uglova. Jedan od tih uglova je, zvučaću vulgarno, ali budalaštine koje već danima slušamo od porodice Novaka Đokovića ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Na što mislite? Pa mislim na izjave gospodina Srđana Đokovića da je premijer Australije ne Scott, nego Scottina. Morrison, aha. Da bome. Scott nije Scott, nego je Scottina. Da je Novak Đoković, evo, zabeležila sam tu, on je personifikacija slobode. I ono što je mene zapanjilo je da je on novi Isus. Pa sam onda danas na nekom satiričnom sajtu naletela na naslov da Novak Đoković traži, da je tražio medicinsko izuzeće zbog psihičkog stanja svog oca. Mislim, da li ovo može da se stavi u folder psihe, ili je nešto drugo u pitanju. Ja razmišljam i o tome da je ova neka vrsta pripreme za ulazak porodice Đoković u politiku. Ne ovog momenta, nego za nekih, ne znam, 5-6 godina. Mislim, jer imali smo slične primere kako neki ljudi ulaze u politiku kada imaju novca.